Dobran, dobrodošli u moj novi video. Evo nas na stanici Prokop. Kao što vidite, posle postavljanja ograda i ovog dela i dalje nije pušten prolaz koji dolazi direktno do samog ulaska u stanicu. Informacija koju sam otprilike nešto načuo, kada bi to trebalo da bude pušteno, to je tek tamo od septembra. Ranije neće. Treba se završiti prilaz i sve ovo ostalo što je potrebno. Naravno, dole treba se radi novi parking, novi prilaz, sve nešto novo. Na gornjoj ploči, kao što ste imali prilike da vidite u dron snimcima, radi se, trenutno se radi gore ispred nas, vidjet ćete garažu i sa oba dve strane se radi, ili obe strane, izvinjam se, radi se, znači, zgrade. Ukupno 8 zgrada, 4 su već ovde puna visina, sa druge strane 4 polako kreću i one da se rade, znači visina polako se postiže. Do kraja godine sve treba da bude završeno i već useljeno, tako barem treba da bude. Ostanite na isto mesto, idemo i idemo u stanicu Prokop da vam nešto novo pokažem. Hvala vam puno. Evo kako izgleda parking. Željeznička stanica. Očekivanja dodatnih radova na kolosecima sledeće godine. Ove godine kaže da nema ništa od toga i još se nije raspisao projekat idejni i sve ostalo što ide u sto, tako da moramo sačekati sledeću godinu. Vozovi i dalje staju niže stotinak metara, nije se ništa promijenilo mesto stajanja. Preko puta vidimo naš Srbija voz. Non stop imaju neke informacije servisne, gde šta staje, tako da ne možete pogrešiti. Veliki napredak ove stanice. Evo upravo vidimo garnituru Soko. Još dve su stigle Štedlerove u Srbiju. Evo ovde vidite preko puta donji deo radova koji još generalno nisu počeli onom brzinom i intenzitetom saobraćaja kao što treba. Vidjet ćemo kada će to sve da se pokrene. Prave se dva izlaza nova i to je sve na čekanju. Pokretne stepenice su skoro pa svuda u funkciji na mestima gde su odrađeni peroni i sve ostalo. Ostalo gde nije, bit će priključeno naravno po završetku. Unutrašnja stanica postane veći broj klupa. Kaže da će biti dodatne klupe još i sa druge strane postane zbog lakše komunikacije sa ljudima, sedenje i ostalo, da ne moraju da čekaju stojeći kao što je nekada bio sistem. Sada je sve mnogo, mnogo lepše i mnogo lakše. E sad dolazimo do novih radova. Sa dronom ste vidjeli moje snimke, imate to, ali je mnogo drugačije kad se i ovako prođe. Vidimo ovde već prvi, pa drugi, treći sprat polako ide. Znači sve, kažem, zgrade su krenule polako u visinu i sa strane prema stadionu Partizana. Evo vidite završetak radova, septembar 2025. Ovo je kompletan, ali rekao sam da će zgrade biti gotove do kraja 2024. Evo vidite februar 2024. završetak radova, tu kasne C1, C2, D1, D2 sa parkingom, zato su i kasni u kompletnom ovom delu. I ovde naravno primjećujemo novosti kao i u gradu. Postine su isto ove
zastave na putu i sad se postavio po celom gradu. Upravo se radilo to i u Beogradu na vodi, ali to nije tema. Tema je ovo, evo je prva zgrada, pored nje druga i iza treća i četvrta. Četiri s ove strane i sa druge strane ista priča. E sada, kada će sve ovo ostalo dođe na red da se radi, ako se kasni već u startu, sada već dva mesa sa onim radovima, to znači da će oni biti do kraja godine, kao što je rečeno, ali sve ostalo je upitno, sigurno godinu dana kašenja u ovom delu. Ovde sve funkcioniše najnormalnije, navikli su ljudi da je taksi stanica ispred, direktno iz samog objekta izlazite na taksi. Unutra, što se tiče zgrade samog, ima obezbeđenje i plus, naravno, policija koja kontroliše sada, zato što je, znati sami, situacija podignuta na neki drugi nivo. Ovde, naravno, postoji parking koji se ne plaća, parking još uvek besplatan, ja mislim da nije zona. Evo kako izgleda i sa ove strane. Deo radova sada se već postavio stakla. Jedna je kompletno zastakljena, druga se radi. Ono što je dobro, naravno, biciklička staza koja kreće sa ovog mesta i vodi prema centru grada. Ljudi dođu biciklom iz Novog Sada, recimo, do Beograda i nastave dalje. Ono što moram da napomenem, kad se zadržavate ispred samog ulaza u stanicu, komunalna policija je tu jako, jako tolerantna, znači nema neki kao da pišu kazne i ostale stvari, puste da sačekate neko i tako da nema normalno parkiranje automobila, ali sve ostalo stvarno su korektni ovaj put. Ovde to moram da napomenem, tako da možete ga sačekati 2-3-5 minuta, niko vas neće dirati i opomenuti, a parking je besplatan i dalje, znači to je vrlo, vrlo dobra stvar. Uskoro što krenete se naplaćuje, nema sumnje. Ovo je garaža. Ultra, ultra modern objekat. Ono što se meni svako sviđa uvek, to je zašto su ostavili ovo zelenilo, iako je bilo priča o tome da će oni to skratiti, da će to sve da se ukloni, međutim ne, nije. Ovo, kao što vidite, je ostalo isto, znači niko nije pipnuo ovo i nije u planu uopšte da se to uklanja, znači sve što je tu ostaje. Ovdje imate i neke klupice za odmor, ako se umorite od vožnje vozom. Eto, dragi moji, to je otprilike ono što se tiče Železnica Srbije. Znači, dva nova Štedlera su stigla u Srbiju, stanici Zemun. To bi bilo to. Hvala vam puno svima, ostanite na istom mestu.